Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 8.8.8 Kako odstojati u borbi sa iskušenjima i pobediti sablazan, a ne okriviti Boga za njegovo navodno nedelanje? Zato postoji siguran i pouzdan lek, molitva, koju svako od nas treba da pribegava u teškim vremenima mnogo češće nego u vremenima blagostanja. Molitva Oče naš. Skoro svaki vernik zna da nam je ovu molitvu dao sam gospod Isus Hristos. Stoga ima posebnu moć i treba je čitati što je češće moguće. Ova molitva sadrži sve. Srdačno uzdisanje za našim nebeskim ocem, prizivanje carstva nebeskog, i priznanje blagosti volje Božje. Neko se moli ovom molitvom za dovoljan hleb nasušni, Neko da se oslobodi nevolja i grehova, neko da savlada iskušenja, sablazni i izbavljenje od vlasti lukavoga. Čitajući ovu molitvu, čini se da se ponovo ujedinjujemo u duhu sa nebeskim ocem i crpimo snagu iz neisrpnog izvora energije i milosti da prevaziđemo sve životne nedaće. Isusova molitva Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog ili pomiluj me grešno. Ona je veoma kratka, ali je upravljena direktno Gospodu Isusu. Samo od slušanja njegovog imena zadrhte sve demonske sile, odjednom u sebi osjetivši neizbežnu neminovnost muke večnog postojanja koje ih čeka pri drugom dolasku. I treća molitva je Urazumljujuća i zaštitnička molitva Presvetoj Bogorodici Presveta, prečista Bogorodica Je čudesna i brza pomoćnica svim ljudima Kojoj se obrati za pomoć Neće ostati bez pomoći Ako je neko zbunjen na putevima svog života I ne zna šta da radi Neka se više puta moli rečima Svetog Andreje Kritskog Bogorodice Djevo sačuvaj me od vidljivog i nevidljivog zla, prečista i primi moje molitve i prinesi ih sinu tvome, neka mi da um da vršim volju njegovu. Gospode pomiluj, gospode pomiluj, gospode pomiluj. Slavo ocu i sinu i svetome duhu. U svim životnim nevoljama i radostima ne zaboravimo na molitvu. Ona će te ojačati u nevoljama i održati u sreći